Pozdrav, dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Ubod kulture. Moje današnje gošće je prijateljica i poznanica Marija Tepurić-Ivošević i sa njom sam razgovarao o njenoj prvoj knjizi. Ona je inače psiholog i time se bavi već 25 godina. Između ostalog pričali smo o... Evo, pročitat ću sada balkansku porodičnu proceduru. Dam ti pičku, predam ti svoje dostojanstvo, počinim ti se. Daš mi burmu, potvrdiš pred svima da sam vredna posjedovanja. Dam ti dete da produži prezime, dozvoliš mi da i ja to prezime nosim. Spasila sam se da ne ostanem baba devojka, spasio si se da ne ostaneš mator momak bez naslednika. A pošto smo od sada porodica, isto se prezivamo, mi moramo, kako znamo i umemo, da ostanemo zajedno do kraja života. I moramo da sačuvamo obraz na način na koji su to radili naši preci, a oni nam često postanu važniji od naših potomaka. Što više u svemu tome trpimo, to više vredimo, to smo veći ljudi ljudina. Ovo je jezivo. Htio bih se zahvalim Manchmelovu zato što podržava i deli iste vrednosti kao i ja i htio bih se zahvalim svima koji me podržavaju preko Patreona i PayPala. Linkovi su u opisu. Uživajte. Marija, dobrodošla, mnogo ti hvala što si došla i drago mi je te vidim. Meni je jako drago da sam tebe videla i da gostujem na jednom ovako prestižnom mestu, ja bih rekla. Jo, hvala ti. Seci te ovo prestižnom. Idemo. Pitanje za tebe, prvo manč pitanje imam, a to je šta za tebe predstavlja porodica? Budući da ova knjiga koja je izašla, a to je tvoja prva knjiga, je li tako? U principu se bavi porodičnim problemima, stvarima, možemo da kažemo da je porodična knjiga. Pa jeste. Prvo, knjiga je namenjena svim članovima porodice. Namenjena je od kad si pismen, možeš da gledaš slike. Kasnije i adolescentima, odraslima, bakama, dekama, samima, onima koji žive sa mnogo ljudi. Porodica je dom. To je naše, pre svega mi imamo porodicu porekla koju čine naši roditelji. Zatim imamo, kada odlazimo od njih, mi formiramo svoju porodicu. Moja trenutna porodica su moj suprug i moje dvoje deca. Znači, govorimo o porodici porekla i aktualnoj porodici u kojoj živimo. E sad možemo da imamo jednočlanu, dvočlanu, petočlanu, šestočlanu porodicu i proširene porodice, ako uključimo i porodice porekla, onda može da bude baš puno članova. Dobro, nego me i životinja, ovaj član porodice, tako da... Ozbiljan član porodice, Lola, pas je član porodice već 8 godina kod nas. A reci mi, eto, pričali smo pre podcasta, ko je najzanimljiviji član tvoje porodice? Jel smiješ to da kažem? Opa, ima nas dosta zanimljivih. Tebi sam pričala o prababi, a to ću da ostavim za sledeći put kad me zoveš, evo pozvala sam se opet. Meni je najzanimljiviji bio moj deda, koji je bio selektivno gluv. Znači, deda je negde sa nekih 60 godina čovek odlučio da će da čuje šta mu se čuje i da neće da čuje šta mu se ne čuje, a nije mu se nikad slušalo kad neko hoće da se svađa. I sad, kako sam starija, tako ga sve bolje razumevam i tačno kapiram kada on počinje da izlazi polako iz mape babine i da postaje gluv, gluvlji, gluvlji. Ali ako se javi neka stvarna potreba bilo kog od nas, deda odjednom čuje. Ili ako neko zove u zabavu, deda opet čuje. A tako, on je bio. Njegova gluvoća mi se dopala. A reci mi, od kada kad si poznavala dedu?
Dugo. Imala sam tu sreću, deda mi je bio živ do moje, pa Boga mi jedno 30-35. Pa lepo. Tako je. Nije sačekao moju decu, ali sačekao je dosta toga čemu se onako nadao. A šteta što nisi ispričala se za probavu, ali dobro. Polako, rekao. Polako. Možda me nagovoriš tokom intervjua. A reci mi, eto, u ovoj knjizi si ti provukla, da kažem, u tu tezu da ovaj, jednostavno ljudi se dele po tome, nekome je dominantna leva hemisfera mozga, nekome desna. Znači, je sad, i tu imamo neko različito ispoljavanje, pa imamo autonomne, adaptirane, kontraše, kako si to sve podelila, ono, možda nešto više da nam kažeš o tome? Pa mogu, ali bojim se da ću mnogo da vas bunim. Ajde, probam da pojednostavim. Da počnemo prvo ovo, leva i desna hemisfera mozga. Da počnemo odakle meni to. Može. Ja sam psiholog 26 godina, školovana sam iz raznih terapijskih pravaca, ali sam uvek pomalo radila na svoju ruku. To na svoju ruku znači da sam najprestidljivo kao klinka, onda sa nekim većim samopouzdanjem kako su odmicale godine i iskustvo moje prakse. Tada sam mislila na talenat, a sada ću reći da nije. Prepoznavala načine na koje da priđem svojim klijentima. Znači, dolazili su mi različiti ljudi. Postoji određena procedura kako tretiraš klijenta kada ti dođe, a ti si porodični terapeut, kako, ili kako tretiraš celu porodicu, kako tretiraš klijente individualno ako si psihoanalitičar, značajno se razlikuje od toga ako si kognitivni terapeut. E sad, ja sam nekako ljude tretirala po tome kakav si ušao, kako si ušao, šta si prvo rekao. I mislila sam da je to talenat, a u stvari jeste jedan intuitivni deo kojim sam prepoznavala s kim razgovaram. I nedavno sam čitala, pre jedno godinu, ne, manje od godinu dana, sam čitala knjigu Previše razmišljam i odatle je krenula ideja. Ona je pričala o darovitima, to su ljudi čija je dominantna desna hemisfera mozga. Znači, ona se prva odkačinje u susretu sa bilo kojim stimulusom. Svet je napravljen uglavnom po pravilima onih kojima je leva dominantna. I ovi dešnjaci, ja sam ih nazvala u knjizi dešnjaci, su uglavnom tretirani kao čudaci, ekscentrici, nekad budale, bezobrazni. Jer nazvoje pripadam u toj grupi. Po vidi, ja sam opisala svoj trnoviti put. Aj, taj pa znam. Boga mi si lepo prošetao. Ove, da, ali to su, pisala sam o ljudima koji su nekako, od kojih se stalno traži da budu drugačiji. Ajde ti uradi ovu po proceduri. Gde si pošao? Evo, na primjer, ja imam dva različita deteta. Oni su fizički skoro isti. Marko da ima kosu, bio bi kolana. Ali, oni su potpuno različiti do te mere da sam ja jedno vreme mislila da mene Marko zesa. Kako se ovo radi, s njim ne radi. U stvari, on je taj čist dešnjak. Dešnjaci imaju svoj način. Sad, kad mi ukapiramo da oni muče isto, hoće na isti cilj. Samo nekako su pošli na neki svoj način. On nije mogao da uči ta slova dok nije sazrao da ih uči. Nije bio ni glup, ni lenj. Nije ga to interesovalo. Gledao je globalnu sliku sveta. Bio je orijentisan na svoj doživljaj. Bio je zamišljen. Pazi, deto, 3-4 godine, on zamišljao našto. Da. On nam sad tek prepričava, kad je verbalno sposoban, koji su to bili njegovi doživljaji, jer je on na svet gledao globalno. I tako su vrlo često u zabuni deca koja žive u onom svetu proceduralnih levih roditelja. Šta ovaj hoće prvi? A se često dešava to da dete bude, ne znam, levak, a ovaj, roditelj dešnjak ili... Ili postoji neki procenat? Nisi tu istraživala da... Ne. Dobro, dobro. Ne znam kako se ukršta statistički, ne znam... Da. Iskreno, ni koje je to tačno poreklo, ne razumem se dovoljno u biologiju, fiziologiju, da ne lupetam, razumem se u output.
da. Vidim kako to izgleda. I postoje neke pravilnosti koje možemo, o tome sam pisala u knjizi, koje možemo pronaći u životu onih čija je dominantna leva i onih ljudi čija je dominantna desna. A reci mi, podakle ti uopšte ideja, ti se baviš 25 godina psihologijom, tako, profesionalno, i odakle ti sad ideja baš da se tim poljem, ono, da kažemo, leva i desna hemisfera mozga, to negde, kako ti si imala ideja baš o tome da pišeš, ono, mislim, ti si tu prikazali kroz primere tvoje porodice, a ne klijenata, to je interesantno, ili bolje reći, ljudi koji dolaze kod tebe na seansu, znači, odakle ti ideja se stvorila uopšte da to bude, ono, da kažemo, dominantna tema? Na ideju sam nabasala. Znači, bukvalno naletala na knjigu zelene boje, koje uopšte ne liči na knjige koje bih ja kupila u knjižari. Znači, prosto me nešto odeme, ali bukvalno je ta knjiga mene pronašla. E, onda je stajala na mojoj polici. Onda sam imala neku kritičnu životnu situaciju, sumnjali mi na neku bolest, hvala Bogu, ništa nije bilo, ali u toj situaciji dohvatim tu knjigu s polici, počnem da čitam, i ona me obuzme, bukvalno, zato što sam tad ukapirala. Znači, nabasala sam na ideju. Sigurno ljudi to istražuju već dugo, ali nisam naletela na povezivanje tipova ličnosti i ovo što sam ja pokušala da uradim, a to su odnošenje različitih tipova ličnosti. Zašto sam pisala na primjeru svoje porodice? Iz mnog razloga. Prvo, zato što sam se svojom porodicom najdublje i najduže bavila. Pa nekako, rekao, tu sam najkompetentnija. Znači, bavila sam se i kroz lični rad, kroz psihoterapiju, kroz usavršavanje, psihoedukaciju, znači, baš mislila sam. I porodicom porekla i sadašnja. Znači, poprilično si se ugodila, kažem, u knjizi, predstavila si sve. Kako je reagovala tvoja porodica uopšte kad je pročitala knjigu? Pa čitali su je fazno. Kako su reagali, to je bilo zabavno. Jel ti neko nešto zamerao? Ne znam što. Prvo, ja sam počela da pišem knjigu u trenutku kada smo moj muž i ja prvi put otišli bez ikoga da ga čuvamo i da o njemu brinemo na more. Znači, ništa dete, ništa drugo dete, ništa pas, otišli smo na veliku plažu, u ulicim da uživamo. I ja u toj ponela sam tri knjige da čitam, čitam prvu, počnem, dosad. Počnem drugu, dosadno mi. Preko, evo, ma, ja i birala. Kako, šta ću sada? Uzim onaj telefon, rekao, čoveče, meni se piše. I ja krenem da čukam knjigu u moje beleške. Tako da je prvi upoznati sa mojom knjigom i prva reakcija na moju knjigu bio moj muž, koji je posle nekih 24 sata shvatio da je pošao na letovanje, u stvari da je pošao sa svojom ženom, a da je u stvari stigao da se, kako bih rekla, da brine o nekome. Jer ja nisam bila sposobna da brinem o sebi, jer ja sam bila potpuno prepuštena pisanju. Tako da sam... On je prvi saznao, on je prvi čitao te prve beleške i mojih dvoje prijatelja kojima sam isto to slala, to je zbombardovala ih porukama. Plaču i dalje oko toga. Sad sam, hajde sad pročitaj svih onih 30 koje sam ja napisala sa plaža, a ti si radio i tako dalje. U potpuno mega tripu, ali su me oladili brzo. Knjigu sam, kad sam napisala taj prvi deo, kada sam izbacila priču o mojoj porodici i početak teorije da razrađujem, sam pisala zajedno s mojim klijentima. Znači, svi oni koji su se našli u terapijskom procesu kod mene kad sam se vratila s mora, su bili nekako učesnici u pisanju ove knjige jer sam proveravala teoriju s njima. Voljno su pristali, imali su povjerenje. I ti si ih oslovila imenima, nisi stavila prezimena u knjizi? Ne, u knjizi nema ništa mojim klijentima. Da. Znači, klijenti su mi davali feedback i čitali knjigu. Da. Isto mislim, možda si se zahvalila, rekla si ono. Jesam, njih jesam, njih sam to, da, u zahvalnicu, naravno. Da. Važni ljudi. Ali sam knjigu pisa, u knjizi moji prijatelji su svi čitali i moja mama je čitala i moj stric je čitao. Ti si knjigu posvedila majci? Jesam. Tako piše na početku. Mama i ja smo se povezale kroz ovu teoriju, ono mi sad ću se razplačam. A stvarno, ona mi je pomogla da se povežem. To piše i u knjizi. A reci mi, vrlo interesantna je tema, dobro, ti si sad spomenula svog sadašnjeg muža, ali ti si spomenula u knjizi i bivšeg muža. Uh-huh.
I, ovaj, i dobro, sadašnjeg muža si opisala lepo, ne kažem da si loše ovaj, bivšeg, ali ovaj, možeš nam nešto reći zašto si, da li ti je bilo to možda i najteži deo da pišeš o tome, zato što je to nešto baš intimno, ono, kako bih rekao, tako da... Pa moj život je... Mislim, sve je intimno u knjizi, ali ovo je baš nekako ono, tu si baš prikazala razliku šta ti je više odgovaralo, šta... Možda njima neće prijati. Ove, šalim se. Nije mi problem bio da pišem otvoreno, zato što tako radim. Pisala sam potencijalnom klijentu, budućem da ne bude klijent, nego da stigne da sam sebe nekako isprevenira stvari, uradi u hodu. Znači, pisala sam za opšte dobro. Od mene, tebi. Da, da. Ako nisam sigurna da bih mogla da budem dovoljno uverljiva sa ovako nečima, prilično revolucionarno, ili bar ja se plašim pa kažem da jeste, znači nisam sigurna da bih mogla da budem dovoljno poštena i da bi me ljudi dovoljno iskreno i ozbiljno shvatili da nisam govorila lične stvari. Druga stvar, ove ljude koji su oko mene sam mogla pitati. Treće, oni su već navikli da su njihovi životi javno dobro. Obično psiholozi kada gostuju nekim, da kažemo, i emisijama i podcastima, generalno uvek nekako pričaju univerzalno nešto. Nikada ne pričaju ono iz, ono, kao i svoje, mislim, ne iz svoje vizure, nego ono uopšte ono što su učili po školama i tako to. Tako da, ovaj, tako da je vrlo zanimljivo da si ti, ono, iz svog primjera, to je retkost, ono, i tako da kažemo. I sad mene interesuje tu, da li postoje neke osjećanja koje ljudi ne mogu da pobede ceo život? Znači, da li postoje nešto što nam je ono, jednostavno zapisano tako i mi ne možemo, borimo se s tim osjećanjima i ne možemo da pobedemo? Pa evo, ja mislim da ću ja uvek biti pomalo anksiozna. To sam pisala baš u knjezi. Ljudi kojima je dominantna desna strana mozga, teško da mogu do kraja da se oslobode osjećaja anksioznosti. Jer smo mi nekako navikli da uvek proveravamo da li je to moje ispravno. Znači, meni nije inicijalno proceduralno. Mene su to naučili. I ja sad kad krenem nešto da radim, ja se uvek prvo uplašim da li sam ja opet krenula nešto naopako. Da li ću ja u novoj situaciji opet imati neku ideju na moj način i da li će ta moja okolina reći, pa beži bre budalo kakav tvoj način. Znaš, tako da kad ulazimo u nove stvari, a nismo skroz proceduralno orijentisani, onda, a dešnjaci su uglavnom takvi kada puste sebi autonomiju, onda je teško da ne budeš skroz, da budeš skroz opušten. Ti u knjizi zoveš dešnjah i levah. Tako da, zato što mi je bilo problem da se objasnim sa svim ovim ljudima s kojima sam zapričala kad sam došla s mora. Svi ću, ja pišem levom rukom, ja pišem desnom rukom. Zaboravite. I onda nije moglo da bude levak dešnjak. Da, nego. Što bi bilo nekako prirodno. I onda smo izmislili tu, tako dok smo ćaskali, izmislili smo reč. Da, da. Levah, leva hemisfera, osoba koja je rođenjem dominantna leva i dešnja H, kome je rođenjem dominantno desna. A da li se nužno bolje slažu oni koji su rođeni, da kažemo, sa istim dominantnim hemisferama ili ne mora da znači uopšte to? Možda se bolje razumeju. Ja verujem da se dvoje ljudi kojima je oboma, ako sad pričamo recimo partnerski, kojima je oboma dominantna leva hemisfera mozga, iako su u istim procedurama, ovde sam ja ukrstila više varijabli u knjizi, ja sam ukrstila i Balkan, koji ne možemo zanemariti kad pričamo o odnosima, porodičnim odnosima posebno, ali ako recimo imamo dvoje ljudi sličnog obrazovanja i sličnog porekla, sličnih godina, slično rasli, socijalnog statusa, iako su oboje leva, da im je oboma leva hemisfera dominantna, oni se nekako lakše ukapiraju. Oni idu tim nekim regularnim proceduralnim putevima. Moja čerka kad ide po pravilima, ona je mirna. Njoj pravila donesu mir.
Kaže ona meni, kako se to radi? Ja kažem, tako i tako, ona ode uradi. Marko se vrti, pa se pita, pa se... Znači, levak ima, ako ne živi u pogrešnim procedurama, ako ne živi u nekim koje nisu u skladu sa njegovim kapacitetima ili sa vrednostima, onda mogu dva levaka mnogo da se svađaju, da se biju i ostalo. Ali generalno, oni se razumeju. Dešnjaci mogu se sudare i promaša. Da oboje pomisle, ovo je veće budalo od mene. Da se prestrave. Dešnjaci idu mnogo emotivnije, ali ovako treba vrijeme da razvije emociju prema nečemu. Sodreti, stane, posmatra. Dešnjak se zaleti, pa posle misli. E sad, ako je, ti si pomenuo pod kategorije, neću ostati dužna. To smo rekli, to je ispoljavanje, najbolje tako reći. Jeste, to sad ja pričam o tome kako se ljudi ispoljavaju. Da. Znači, ovo smo rekli kakav si, autentični levak, autentični dešnjak. Ali... mi se različito ispoljavamo. Onaj koji se rodio kao dominantna leva i nije imao neke razvojne blokade u smislu nekih pogrešnih procedura, nekih velikih nedaća koje takođe mogu gadno da se ukrste, poput glad, rat, izbjeglištvo. Znači, tragedija nešto, u porodici. Tragedija, nešto na što ne može porodica da utiče, prosto je snađe. Da, da. E sad, to može, recimo, da razori porodicu koja je zdrava i funkcionalna, ako nekako tu krizu nikada ne uvate kao šansu, nego uvek ostanu da žale. Ali, ti ljudi koji imaju, koji vole strukturu i red, manje lutaju. Oni pak mogu da se zakače za dešnjaka. E, onda može da se desi kolaps. Ako se neko, recimo, taj neki levak zaljubi u neku dešnjakinju, ona ne može ni za glavu, ni za rep. I obrnuto. Žena se uda na Balkanu i očekuje da će muž sada radi, da bude porodičan, a on budalo će investira tamo na Zanzibar. Da. Ona ga tako vidi, budalo. A on ima ideju, ali ne može da je predstavi. A ja to sad pričamo, sad smo krenuli tim putem, muško-ženski odnosi. Čini mi se da je sad konfuznije nego ikada taj muško-ženski odnos. Ili možda nisam u pravu, zbog tehnologije, zbog drugih uticaja. I čini mi se da su ljudi mahom najviše zbunjeni, da kažemo. A sa druge strane, postoji dosta ljudi koji voli da zbunjuje druge ljude. Ja bih rekao da su to zli ljudi, onako bi tako mogli. To je karakteristika lošeg čoveka, da želja da zbuni drugog čoveka. Da li se slažeš sa mnom? Slažem se da je zavist tu ispod. Da. Ne bih mogla kažem baš zao. Ali bih rekla neko komu... kome nije lepo, pa bi volao da i nekom drugom ne bude lepo. Tako je. Ja to tako razumem. I sad ako ti je cilj da zaznaš, da napraviš na budalu nekoga, i ako to namećeš, to je, tebi je nešto gadno, bre. Ti je neko svoje zlo širiš. Humor je fenomenalan, ali možemo nekako, znamo šta je humor, a šta je sarkazam, šta je da te spustim, da te unizim. Razlikuje se. Mi smo sad u nekoj epohi da svi očekuju da svi budu srećni, da postoje ti life coachevi i sve, i stalno se forsira to, morate budete pozitivni, morate ovako, morate onako. Pa šta imaš ti da kažeš o tome? Meni se čini da to zna da bude kontraproduktivno. Neke osobe se vjerojatno i pitaju, pa šta sa mnom nije u redu, kao kako ja to želim, ali sve gore i gore, mislim, tako da... Šta misliš, to vjerojatno ta teorija ne pije vodu baš. Ja smem ja da psujem u podcastu? Smeš. Odlično. Joj, mnogo se toga plašim. Mnogo se plašim budala. Koje su našle načine da naprave laku lovu. Brzu lovu na... slabostima ljudi. Baš slabosti, jeste. Ne. Na nesreći je. Znači, ne postoji taj recept za sreću. Ne postoji ta rečenica koja će tebe, ako si tužan, nikakav, jadan, ako si pravio neku listu svojih, šta sam želao, znaš, one novogodišnje, šta sam želao, da li je prepisujem i ove godine ili se nešto promenilo i tako dalje. I sad ti tako ležeš i onda kao pročitaš, ne znam, Pera tri put udahnuo, dva put rekao, želim, vizualizovo i došlo Peri.
I sad pazi, možda je Peri došlo. Ja verujem da u tim knjigama postoje zaista pozitivni primjeri, ali postoje uslovi koji treba da se stvore da bi čovjek mogao da prihvati pozitivno razmišljenje. Mora prvo da bude realno. Jer ako mi idemo iz strašno je strašno, u fenomenalno je, bit će fenomenalno, pa neće, koga zajebavaš, ne može. Da, da, da. Znači, hajde da vidimo šta ovde nije valjalo, pa polako. Koji ugao ne moram gadan da gledam. A ne baš sad ću ja da se okrenem, znaš, on kao puj pike, ne važi sve što je bilo i sad ću da ponavljam super. Neće biti. Rekao bih da je tu u stvari cilj da izvučeš nešto pozitivno, pa iz nečeg lošeg da izvučeš nešto pozitivno. Kriza je šansa i to stvarno, to ja verujem da je svaki psiholog koji je seo na razgovor ponovio kriza je šansa, jer to je neka čarobna rečenica koju smo naučili na studijama. I koja zaista daje ljudima koji se nađu kad im je loše, kad im se desilo svašta, kada to loše doživljavaju, daje jednu nadu. Tu je važno da uvremenimo rečenicu. Znaš, ono, nije umrla ti baba, kriza je šansa. Evo sada, uzmi odmanjenu sobu. Odboluje, odtuguj. Rastani sa svojom bakom. Napiši joj nešto u toj sobi dok je bila njegova, njena, pa je onda preuređuj za sebe. Znači, dajmo prostora i nekoj negativnoj emociji, ne da nas preplavi sada ono kao samo sažaljavamo se i tonemo sve dublje i dublje, to je nešto drugo, to je autodestrukcija, ali dajte prostor, otugujte, odlučite i zatim odlučite da ćete pogledati neke okej aspekte. I još jedna jako opasna stvar oko ovih popularne psihologije je da nekada depresivni budu depresivniji nakon čitanja, zato što, pa vidi, ovom pomoglo, meni neće. Da. To znači ja sa mnom stvarno nešto nije u redu. Pa ne znam. Evo, ni to neće da mi pomoglo. Pa ne, evo, ja ne znam, stvarno, eto, ja sam te neke knjige čitao kad sam imao 14 godina, ni tad nije ono funkcionisalo, delalo mi je smešno, mislim, ono, kao neki šablon koji se ponavlja, ono, pošto sam pročitao dve knjige i isto je bilo, bukvalno, ono, samo se šablon ponavlja i različite su, priče, ono, ali je isto. Znači, samo se vrti jedna te ista priča u krug i tako ima hiljade i hiljade knjiga na istu foru i uopšte ne razumem, ono, koga to može uopšte da privuče, aj tako da kažem, ono, ne kapiram, ono, ali ako može nekog da privuče, to svaka čast, ono, da to prvo, bude... Znaš, sad treba razdvojiti, ovo će verovatno u knježarama bude popularna psihologija. Da, da. Znači, ja sam psiholog, ovo je neki priručnik, da, da. Imamo te reči koje kažu da je za popularnu psihologiju. Ali ti u tvojoj knjizi... Oni u tim knjigama nikada nisu nekako previše otvoreni, oni uvek nešto, uvek su to priče nekih drugih ljudi, uvek su to neki uspesi nekog lika koji je uzeo 30 miliona u korporaciji i onda je otišao na Tibet i tamo je meditirao, odjednom, strava, kao, loše su korporacije, katastrofa, promenio sam život, okej, imao si uslova za to, mislim. Imao si uslova za to. Jesi bio na sajmu ove godine knjiga? Ne. Ona i nisi mnogo probudila. Ja sam nekako u poslednji čas prijateljima jedan pozove, kaže, hajde, jel stižeš knjigu za sajam? Ja, ups, sajam. I nešto za 2-3 nedelje bukvalno uspemo da je odštampamo, završimo, imala sam super tim. Sakupili smo se onako komšijski, prijateljski, klijentovski. Svi smo se nekako izmešali i uradili ovaj posao dobro. Uglavnom na sajmu zakačimo mi neki štant pri kraju ove velike, to je u manjoj hali. I sad kad ja odem da se prošetam, kod mene došli ljudi ono kad sam zakazala potpisivanje. Posla živog nikog. Ali, imamo štant bivše kocka, nešto tako. Znači, imamo u principu jedno tri autobiografije, žena kriminalaca, žena starleta i jednu pevačicu za koje su svi poleteli da čuju njihove živote. Znači, želi narod da sluša živote. Želi da zaviri. Ajde, zavirite. Evo vam istina. Majke mi. Ali ajde, zavirite pa da zajedno obradimo i da nešto odatle zaključimo mudro. Pa da može nešto se nauči iz toga. Da naučimo, da vidimo gde sam ja negde brljala, gde su moji roditelji brljali? Daj da vidimo šta može nešto drugo za moju decu, da ne brljam ja.
Ali eto, mislim, eto, znam ja, pošto sam ja isto se potpisivao na sajmu 2014. Kad sam izdao prvu knjigu, slična priča je bila, posle mene je bila neka, da kažemo, pevajka. Da. I ja sad bio klinac, mislim, imao sam 24 godine i to je bilo, ono, da kažemo, prvo iskustvo sa uopšte potpisivanjem i eto odmah sajmom. I i posle toga sam išao skoro svake godine sajam, sem, eto, da kažem, ove i možda još jedne, Međutim, počeo je da bude kao neki vašar, kao neko mesto gde se okupljaju ljudi, isto je tako bilo, ja gledam tu moju knjigu, onako, ajde sad to sad može da bude kao iz neke ljubomore, vidim, stavili su je tamo negde u 15. red, ono, niko je ni ne vidi tamo na kraju, a stoji ono lepo, od reality zvezde knjige, ono, na prva, onako, istakli su je, ono, ta izdavačka kuća, i onda devojčica sa majkom ulazi i majka kao, evo je, raduju se obe, ono, mislim, ono, ja gledam, rekao je, ovo, koji je ovo horror film, šta je ovo, i onda, ono, to mi je nevjerovatno da su, eto, i u tom prostoru koji je umetnost, trebalo bi da bude umetnost i sve, i tu su, znači, uspeli da, se infiltriraju. Komercijalizuju. Pa da. I da, naravno, za to su krive izdavačke kuće, to nema šta, mislim, što forsiraju to, zašto ne forsiraju neke mlade umetnike i, tako da, eto, to je ono, prvo što nešto forsiraju, nego što, dobro, svako ima pravo da izda knjigu, ali nekako mora da postoji neko merilo kvaliteta i tako da... Pa i svaka roba ima svog kupca, naš narod je izbegao u nekako tračarsko praćenje tuđih života. Vojeri. Da, jedan vojerizam. Ne svi, naravno, da sad ne ispadne kao da je univerzalno, ali... Ali nekako smo postali, i ovom se desilo, i ovaj izgleda, i ovaj kupio, i ovaj putovo, protrčao kroz nešto, da li se zadržao, da li je razumeo. To sad ljude više nekako ne interesuje. Moja ideja je upravo bila kroz ovu knjigu da ne zakukavamo da nad stanjem, nego da osvestimo i neke mogućnosti. Tako je. Da recimo ovim ljudima koji imaju neke druge talente, postoji mnogo talentovane dece u školi za nemarene, deca koja teže uče na pamet. Znači, to sam posebno pisala. Ljudi koji imaju desna sfera mozga dominantna, mnogo teže uče na pamet od ljudi koji imaju leva. Nemam statistiku, nisam istraživala. A prosto kad pomislim na sve ove dve grupe, tačno vidiš razliku. Ali mora da bude da je nužno tako ili ono, postoje neki određeni primjer da nije baš tako? Kad je razumevanje u pitanju, kad je interesovanje u pitanju, lepi im se. Ali kada dobiješ školsko gradivo, na primer... Da, nešto ih ne interesuje. Da, znači govorimo o nekim stvarima koje prosto kroz naše školovanje deca moraju da prođu. Da. I ti imaš decu koja će naučiti zato što mu je rečeno. Imaš tri lekcije, imaš test, posle toga dobit ćeš, nemam pojma, to i to, ili bit ćeš srećan, zadovoljan, ili to te vodi ovamo. A imaš dete koje, njemu je mnogo teško to da razume, ne razume ni kako da mu priđe, ni što ga uči. E sad, toj deci treba približiti zašto mu je to potrebno. Ne terati ga, nauči, gruvati. Znači, tu nastaje konflikt roditelj deca, to su tek posebne roditelji u školstvu. Posebna tema. Ali, znači, objasni mu zašto mu treba. Daj mu smisao. Naučit će na neki svoj način. A reci mi, da li je problem to nagrađivanje u detinjstvu? Da li to kasnije dođe na naplatu? Ono što kažu, krivim srećno detinjstvo za ono pogrešno očekivanje od ljubavi u životu i uopšte od nekih očekivanja u životu, tako da kažem. Srećno? Da. Srećno detinjstvo. Možda bude ušuškano detinjstvo. Znači, kad kažemo srećno detinjstvo, uglavnom mislimo na ono kada su se roditelji ili šire članovi porodice potrudili da tom detetu nekako obezbede, da mu što manje toga bude što manje loše. I kada to dete nije sretalo, nije dolazilo u prilike da nekako vodi neke svoje bitke za koje je već bivalo uzrasno sposobno, ali su nekako ovi odrasli rekli neka ja ću. Žao ih. Uglavnom ide iz onoga da se ne muči. Aj dok još mogu. I kad kažemo razmaziti decu, to nikako ne znači nemojte ih maziti.
Ma mazi dete dok hoćeš, mazi ga stalno, mazi ga celog života. Razmaziti se odnosi na neonesposobljavaj ga. Dete, šta nam je otprilike merilo, šta dete može da uradi? Šta treba da radimo umesto dece ili ne? Gde treba da se guramo, gde ne? Zavisi od toga zašto je naše dete uzrasno sposobno. Ako je sposobno da se obuče, što ga oblači. Ako je ukapiralo što je tanka, debela odeća, pa ne moraš da mu kombinuješ boje. Pa pohvali neku njegovu inovaciju. Znači... A ono nagrađivanje tipa dobio si peticu, evo ti stotka i... Mislim, šta misliš o tome? Ono, da za sve ljudi očekuju kao nagradu kao deca, a posle nekako u životu i nema nagrada. Ono, za... Pa ima uvek nagrada ako lepo koncipiraš sebi. A dobro, zavisi šta čovek... Šta zoveš nagradom. Tako je. Tako je. Mislim da tu može da dođe do nekih razočarenja, kao dobro, sve sam uradio, i da ljudi pogrešno koncipiraju u smislu da ako si nešto dobro uradio, da je to dobro, dovoljno samo po sebi. Znači, uradio si dobro delo, ne treba sad očekivati da te neko još i nagradi za to. Znači, dovoljno je to ono kao, eto, samo po sebi je to dobro. Po šta si pošao? Da. Po to da uradiš dobro delo, jer ti je dobro u tome, jer ti je lepo, ili po to da uradiš i da kažu uradio si. Ako si pošao da uradiš i da kažu uradio si, to nemamo garanciju. Sad zavisi po šta je čovjek pošao. Da. Mislim, meni je u redu jedno i drugo. Da. Samo, ako sam sebe lažeš da si pošao po jedno, i onda to jedno i dobiješ, ali u stvari si pošao i po ono drugo, a to je izostalo neki dodatni aplauz, počinje od samoobmane, a ne od okoline. A eto, ja bih se vratio, pošto smo započeli tu temu, ali nismo nastavili to muško-ženski odnos, mislim da to ljudima možda i najinteresantnije sad, Vrtimo dakle, se oko toga celog života. Pa da, zato što živimo u toj epohi gde, rekao sam, znači, tehnologija dosta vlada i dosta ljudi slušaju druge ljude. Znači, tu se sad, onda se ljudi dopisuju, pa razmišljanje, pa pitanje drugarice, drugara, da li je to u redu, pa onda tu, dosta zbunjujućih faktora. Privlačimo se... Najlepše je kad se autentično privučemo. Ali postoje te neke godine kad počnemo sa nekim ljubavnim odnosima, a ako još nismo završili one poslove iz mama-tata odnosa, onda često imamo tendenciju da ono što nismo završili sa roditeljem sa kojim smo više škripali, na primer, završavamo u našem partnerskom izboru. Znači, bilo da ćemo birati neku osobu koja ima iste sklonosti, pa sada pokušati da uradimo ono što naš roditelj nije uradio od te osobe, ili da od neke osobe, znači, kao ja kao ćerka, biram nekoga koji je isti kao moj tata i nadam se da ću proći bolje nego moja mama. To bi bio taj izbor. Ili biram nekoga ko će nadoknaditi ono što je meni kao ćerki falilo od mame ili od tata. I sad tu se ljudi zakucaju često onim izborima, ali on me tako voli. Pa lepo. I s tom ljubavlju, ali voli me. A mislim, kako to ponašajno ta vaša ljubav izgleda? Pa kad plače, kaže da me voli. Aha. A je onako, pričate? Pa kad... Jel idete... Zajedno u šetnju, u grad, ili pričate o deci, ili zajedno odgajate. A on je stalno na poslu. Ali me voli. Kad? Pa kad se dere, pa ja plačem, pa on plače, pa kaže da me voli. Znači, ne prevodimo na ponašajne nivoe. Šta to znači? Da li me neko voli? Da li... E sad, ako je ta osoba krenula da nadoknađuje nešto i dobila od partnera nešto što nije dobila od roditelja, znači, to nam je jedan način na koji se lepimo, onda smo u stanju da trpimo sve i svašta samo zato što još uvek nekako crpimo ovo što smo po prvi put dobili. Sam bila konfuzna? Ne, sasvim jasno. A reci mi, dosta ljudi, znači, gledaju model svojih roditelja i verovatno, kad biraju partnere, ako su im, ne znam, previše cool roditelji, onda može i tu da dođemo što smo pričali, očekivanja, razočarenja, možda očekujete osobe da bude
ono, ali sad su i druga vremena. Naši roditelji su živeli u nekim drugim vremenima, gde su bile neke možda druge vrednosti, sad ne ispane kao neka, da kažem, baba sad da pričam kao sad je katastrofa, sunovrat vrednosti, a tad je bilo vrednosti, i tad je bilo sunovrata, ne kažem, ali ako smo odrasli baš u normalnoj porodici gde su prave vrednosti i sad, i sad da li onda ta osoba traži takve vrednosti i kod te druge osobe baš takve, ono, i ono, mnogo mu je teško da nađe osobu zato što, odgovarajuću osobu zato što baš želi da bude ono, da liči, da kažemo, na njegove roditelje. Pa tražimo ljude koji liče. Tražimo ljude koji nam odgovaraju po našim osnovnim vrednostima. Tražimo, kad nekako biramo, sad zavisi za kad. Znači, da li biramo sa 20, da li biramo u nekim godinama kada smislimo da hoćemo da zajedno živimo, da se povezujemo, ili smo otvoreni za to, ne mora da smo smislili, ali nekako spremni i sposobni za neka dublja povezivanja, znači ne samo puko zabavljanje, nego i neki zajednički život. Tada uglavnom razmišljamo, čekaj, s ovim ću da se ukrštam, s ovim ću da pravim decu, da li mi volimo, želimo iste stvari? Da li naše porodice vrednuju iste stvari? Da li je u njegovoj porodici bilo normalno da žena radi ili da ne radi? Koja je njegova uloga oko dece? Jedna moja klijentkinja zove svog tatu tata iza novina. Znači, tatino ime je tata iza novina. Šta ona dočekuje od muža? Kakav da bude muž, kakav da bude otac? Tata je bio iza novina. Znači, onda modele možemo tražiti među širom porodicom, među roditeljima, vršnjaka. Svako od nas kreira neku svoju ideju kako će se povezati, dok naša nesvesno takođe pravi svoj plan kako će da ispolji one stvari koje nije rešilo kad smo bili tu negde mali ili u tinejdž dobu. A pretpostavljam da jeste u današnje vreme, da kažemo, te igrarije i sa porukama i onda da odmah ne uđe par, da kažemo, u vezu, da ta predigra, da kažemo, traje duže, da je to jeste zanimljivije. Znači, javna predigra. Pošto to što ljudi igraju sa porukama, uglavnom bude screenshotovano, potom deljeno u manjoj ili većoj grupi, sa prijateljima, u okviru koji se odlučuje o sudbini slepte veze koja je počela na dopisivanju. To ti je formula tinejdžerskog odnošenja trenutno, grozno je. Pa, to sam, mislio sam pretežno na te, da kažemo, mlađe naraštaje. I baš im je teško. Da. Pazi šta pišeš. Svakog trenutka pazi šta pišeš, a imaš potrebu da pišeš. Jer ti je to način na koji prioritetno komuniciraš. Koliko lakše bilo naše odrasle. Jeste. Nisi bio tako pod lupom. Mogu si nekada i da se češaš, a da niko nije slikao. Znači, nije bilo potrebe za porukama JBG i tri tačke. I onda... Ili sinovo me. Sinovo me, šta ću sve što me sinovo? Pa dobro, sinovo te. Šta da radimo, sinovo te? Pa onda ne odgovaraju na poruku. Status, pa nećeš znati da li te sinovo. Nemoj da pišeš, ide zove ga. Viče mu pod prozor. Ne, gledam koliko uopšte, sad gledam uticaj tehnologije uopšte, koliko je bitan tu. Jer ranije nije se dešavalo, na primjer, okej, bili su fiksni telefoni, ali ko je koga zvao, ono, mislim, ajde, mislim, tada u to vreme, da li je neko zvao u 5 ujutro, da u 5 ujutro ti neko pošalje poruku, neku, a ti si u nekom stanju, ono, totalno u nekom svom stanju, spavaš, ne znam šta. Ovi su pripravni. Ovi sadašnji tinejdžeri su pripravni, imam dva u kući. Znači, ja mislim da oni bukvalno na te zvukove, znaš, posebno Snapchat ili ne znam koja aplikacija, Instagram i ostalo, da oni bukvalno skaču iz na ono, koji baci jedan pogled, kratak pogled, interesuje me, ne interesuje, a roditelji mučeni misle da je telefon negde udaljen i tako. Da, da, da. Se, to je, tu se tek gubimo mnogo. Da, da, pa i čini mi se da se tu i gubi taj neki čar prirodni, neposredan, ono što je u stvari odlika ljudi, da budu neposredni, da bude to, da se taj odnos dešava, da kažemo, polako, ono, da se razvija, a ovde je sad sve nekako instant i onda, ono, odmah se očekuje nešto i onda dolazi do velikih razočarenja, rekao bih, tako da. E, mi smo napravili dobru priču da smo odvojili klinca od telefona. Išli ste mu neku prirodu, nešto? Priroda. Imamo na beloj steni eko kamp ostrvo i tu pravimo događaje
koji su potpuno vraćanje onim našim igrama, našim vrednostima, sad ja kažem bajati vrednosti sa mojih 50-ak, ali u principu vraćamo se bazično. Ajde naučimo kako se pali vatra, ajde da naučimo napravimo roštilj, ajde da podignemo šator, bježemo šatore, ajmo da se snađemo u prirodi. Sve one igre koje smo ranije igrali, badminton, odbojka, trčanje, skakanje u džakovima. Znači, pokušali smo da klince vratimo prirodi i jedne drugima. Tako. I recimo na tim našim radionicama na kampu imamo korpu za telefone. I klinci ostave telefone, ostave ih i odrasli. Čak i kad odrasli dođu na događaje i onda smo 6 sati detoks. Pa dobro. To je jako dobro. Da, da, da. I vidiš, i onda vidiš da se deca povežu. Znači, odjednom nekako iskoče kad im je... Kad više ne mogu da bulje u ovo, onda počnu gledaju jedne i druge i oko sebe. A to je ona greška, pa sad smo više nego ikad povezani u stvari i ta povezanost... Se ne gledamo. Da. To je u stvari kontrast. A, ovaj, teo sam te pitam isto pitanje što se tiče raznih, da kažemo, osjećanja kod osoba sa, kod kojih je izražena desna, kod kojih je izražena leva hemisfera. Kao što su... stid, sramota, poniženje, tuga, radost. Kako je kod jednih, kako je kod drugih, ono, kako reaguju na te stvari? Prvo, svi imamo sva osjećanja. Rekla bih da ljudi kojima je dominantna, prirodno dominantna desna, nekako više pridaju važnost osjećanjima. I sopstvenim i osjećanjima drugih. E sad ja ovde kažem prirodno dominantno, postoje oni maskirani, oni koji se ispoljavaju kao mega proceduralni, najstroži, najglasni, a u stvari mučenje samo poturica i gori od svih turaka, jer je bio neki dešnjak koga su otkačili i rekli ne valjaš i on se sada odlučio da se ispolji ovakav kakav im treba. Tu ima dosta osvete onda u ispoljavanjima tih ljudi. Na taj način, ajde moramo ovdje zakučimo, ne znam što si me pitao. Pitao sam, znači, za razne osjećanja, od radosti do tuge, kako reaguju, znači, dešnjaci i levaci? Dešnjaci i levaci različito reaguju u smislu intenziteta, pre svega mislim da dešnjaci nekako jače osjećaju i negativna i pozitivna osjećanja. To su oni što skaču, što se raduju. Euforija. Nije to nužno euforija. Znaš, nekada je krst euforijom. Da, nekada je euforija, ali euforija je preterana. Da. A radost ne mora da bude preterana, može da bude jaka. Znači, onaj ko se raduje cijelim bićem, ko se smeje očima. Znaš, one ljude zaraznog smeha. Da. To su ti likovi otprilike. Znači, dešnjak malo jače osjeća i negativno, i ta neka teška osjećanja, tugu, razočarenje, sramotu, ali i pozitivna. A naravno da rasponijamo svi sem ako nam nisu u porodici ubili neko osjećanje. Rekli, no, nema tuge ili no, nema besa. To je gadno. Onda se ispolji po nekom dosadašnjem iskustvu sa klijentima kao bolest. I što je onda zaključaš ko ide u politiku i reality show-ove? Joj, nemam pojma, pazi, ne gledam ni jedno ni drugo. Plašila sam se da ćeš da me pitaš, a da ja lupim. Ba ne, nego šalim se, zato što na osnovu ovoga dešnjak-lešnjak koji ima manje stida, ta ide, to ću kažem, ono, znači... Pa, znaš šta, ovdje... Dešnjak-lešnjak. Ne ide dešnjak, nisam se, nego sam rekao lešnjak. Lešnjak, da. Imaju... Ono što ja mislim da je u stvari tu neka ključna stvar koju nekako nam izmiče, mislim da moramo da je pomenemo. Pa sad, rekao si ja smije da se psuje. Smije. E, super. Ja bi ipak da ubacim i ovu jednu varijablu koja mislim da je jako važna za odnose i koja nam u stvari, kada si pitao o muško-ženskim odnosima, koja nam u stvari dosta kreira. A baš u ono vreme kada počnemo da mislimo da ćemo da nećemo više se zezamo, nego ćemo sada možda i da kreiramo porodicu. E, ovo je jedan tekst oko kog je bilo spora između moje mame i mene. Mama je pitala, zar moraš baš tako?
A ja sam rekla, neće me ozbiljno shvatiti. Ali tu reč, moja mama inače ne psuje, tu reč na prvom slučaju, mogu da staviš pa znaš šta će ti. Ja kažem, neće me niko ništa rastrgnuti, izdajem se sama. Knjigu izdalo moje savjetovalište. Neko će već pristati da štampa. I onda, ali morala sam. Morala sam jer jedino tako je uverljivo, a tako je realno. Ne moraš da se pravdaš. Nepravdam se tebi, Bojane, tebe znam, ali se pravdam svim ovim finim ljudima koji slušaju i sad će onako neki da zapuše uši. Znači, napisala sam balkansku porodičnu proceduru i balkansku društvenu proceduru, po kojoj mislim da, nažalost, još uvek funkcionišemo, a da se to vuče od davnina. Razliku sam primetila jer sam radila sa našim ljudima na severu, recimo ovi što žive u Norveškoj, Danskoj, Švedskoj. Oni ne mogu čudom da se načude što nigde ove procedure. Znači, oni praktično vape za njom dok se ne reorganizuju i shvate koliko im je sloboda uma veća. Evo, pročitat ću sada balkansku porodičnu proceduru. Dam ti pičku, predam ti svoje dostojanstvo, počinim ti se. Daš mi burmu, potvrdiš pred svima da sam vredna posjedovanja. Dam ti dete da produži prezime, dozvoliš mi da i ja to prezime nosim. Spasila sam se da ne ostanem baba devojka, spasio si se da ne ostaneš mator momak bez naslednika. A pošto smo od sada porodica, isto se prezivamo, mi moramo, kako znamo i umemo, da ostanemo zajedno do kraja života. I moramo da sačuvamo obraz na način na koji su to radili naši preci, a oni nam često postanu važniji od naših potomaka. Što više u svemu tome trpimo, to više vredimo, to smo veći ljudi, ljudina. Ovo je jezivo. Ali ovo je u osnovi gomile nesrećnih brakova, koji možda ne bi ni morali da se razdvoje, kad bi se samo malo izbalansirala moć očekivanja, upotrebili ljudi bolje. Možda ni oni, ni ona nisu baš viđeni za taj način koji im je propisan, a oni se muče i trpe. A spomenula si reč posjedovanje, a ja znam da ima Remark izjavu posjedovati, zar ne znaš da to znači da si već izgubio? Tako da ono... Upravo to. Besmislica je. Na kojoj se kači balkanska društvena? Znači, balkanska društvena procedura. Ne veruj nikom, sem svojoj porodici. Ona mora da te trpi iako si loš. Ti moraš da je trpiš iako ti je loša. Svi drugi ljudi su s tobom samo iz koristi, zato i ti biraj samo ona od kojih imaš neku korist. Ne priznaje nikome svoje neuspehe, jer će se smejati i tebi i tvojoj porodici. Ako si muško, valjaš samo kada si disciplinovan i jak. Ako hoćeš da ne umreš sam, treba da se praviš da si veći od svih, to jest da ti je veći od svačijeg. Ako si žensko, valjaš samo kada se skupiš i trpiš. Ako hoćeš da ne umreš sama, treba da se praviš da si manja od svih, da ti je uža od svačije. Kada izgubiš moć, ako si muško, da stvaraš, a ako si žensko, da služiš, nećeš valjati nikome. Poštovaće te samo oni koji moraju, jer si ih zadužio. Poštovanje je jedino što možeš da dobiješ, jer iskrena ljubav među zrelim ljudima ne postoji. I pođeš odatle. I zatvoriš se. I ne veruješ nikome. I koje iskustvo imaš, pa loše ti je s drugima. Zatvoren si, niko se nije otvorio. Niko ti ništa nije dao, jer ni ti ne daš. A sve i da ti je dao, ti ga pogledaš onako paranoično, ne, meni su rekli ko zna kakve su njegove namere, šta li hoće od mene. A to znači da čovjek ne veruje ni sebi, ako ne veruje ni drugim. Možemo tako da prevedemo. Pa to je neko balkansko lice, Marije, ispod. Rekli li da? A reci mi, mislim da je verovatno najdominantniji, u stvari, možda su to i najbolji ljudi danas, oni koji umeju da slušaju. Da li se slažeš sa mnom? Ja sam nestrpljivi sagovornik, ne spadam u tu vrstu. Ali verovatno je to neka formula koja
uspeva, recimo, kad muškarac hoće zavede ženu, to je da što više sluša, ono, mislim, tako da... Pa da je čuje. Da je čuje. Znaš, razlika između slušanja i čuvanja. Nekada slušamo tako što sve vreme pravimo se da slušamo, nekada i naučimo, znaš, da imamo tu neku neverbalnu ekspresiju kao ovaj, uključeni slušači, ali je poenta da li zaista slušamo šta sagovornik hoće da nam kaže ili vrtimo našu misao, naš komentar, aha, znači ona je ovo rekla, šta ću ja njoj sada sledeće ili kako ću ja sa njom i sad devojka ti priča kako bi ti sa njom mogo, ali ti, da, ti formulišeš pitanje kako ćeš ti sa njom. Znači, ljudi se diskonektuju nekada dok zavaravaju i sebe i sagovornika da ga slušaju. A eto, sad imamo i poplavu narcisa, i tako da kažemo. Ili nije to poplava narcisa, nego jednostavno sad možemo da vidimo ko su narcisi. Skontali priliku... smo ih. Pa da. Demistifikovali smo ih. Tako je. I sad da, mene to je zanima... najopasnija sorta, jesi da, baš povijek. Da, a sad mene zanima, verovatno postoji više vrsta narcisa. Recimo, oni koji nisu verovatno svesni toga da su narcisi, a ima i oni koji ono, svašta rade da bi došli do svog cilja, da tako kažemo, ono mislim. Nisam se detaljno bavila kategorizacijom narcisa. Ja ih zovem najopasnije vrste divljih životinja. Ono što je nekako naj... ono što je isto kod svih njih, možemo da diskutujemo razlike, ali mislim da je najvažnije da ukapiramo sličnost, da bismo mogli da shvatimo ako imamo posla s narcisom. Većina mojih klijenata je žrtva narcisa. Bilo u detinjstvu, znači da mu je jedan od roditelja bio onako ozbiljan narcis, bilo u aktuelnom odnosu. Retko kad narcis dođe i ostane na terapiji. Znači ako me pitaju ili imaš među klijentima narcisa, jok, ja ih nerviram. Znači oni će možda doći jedno, možda doći dva put, ali ja im prosto idem na živce. Tako da tu mi je dobra selekcija. Ali su jako opasni, a njihova zajednička karakteristika je da će oni uvek svoju, njihova istina je jedina istina. Njihova potreba je najvažnija potreba. Njihovi argumenti su jači od tvojih, mojih, bilo čijih argumenta. I narcisa koji je još pametan, a posebno ako se ukrsti sa dešnjakom koji na svet gleda globalno, široko, hoće da razume, voleo bi da se ljudi nekako povežu, da se svi vole, da se razumeju, da budu korektni. Po njega narcis može voze koliko hoće. Godina. Bilo mi interesantno, eto, mislim, ja bih tu dodao to egomanijaka, tako da kažemo, kao egomanijak, kao... Oni su vidljiviji. Kategorija narcisa koja je onako baš vidljiva. Da. Ima ljudi koji se jednostavno, kako bih rekao, i predstavljaju kao narcisi, znači ne kriju da su to što jesu, pa uzmi ili ostavi, što se kaže. Misliš na... u privatnoj komunikaciji ili u... Pa generalno, javnoj... pričaju o sebi, ono, pred drugim, ono, hvale se, govore non stop o sebi i onda tako ljudi ih prihvate, tako kako jesu, ono... Pa ne, mora da bude čovjek narcis ako nešto zamisli kod mu je prodajni razgovor. Recimo, sedite ti Pera i Žika, Žika radi neki posao, Pera smislio da bi to vredalo da uradi on i ali... Pera počne priča o sebi. Dobro, sad pričamo o konstantnom pričanju. Aha, ako znači, misliš da neko stalno uzurperi našeg vremena. Da. Pa ja ovo kažem klijentu što sediš. Znaš, mora neko da ga sluša. Ako će čovjek da priča, to je razgovor. Da. Sad ja ako raspričam, ti možda očetaš. Ja bi pričala u prazno. Prestali bi mi ljudi da me slušaju. Bilo mi sad zanimljivo, skoro sam gledao ovaj, autobiografiju Erika Claptona, ovaj, dokumentarac o njemu, i bilo mi interesantno koliko je on u stvari skroman, ono. On je na kraju rekao, u jednom trenutku je rekao, mislim, on je ipak, ono da kažemo, dajte da kažemo, možda i najveći gitarista živi, i rekao je kao, nije ni toliko važno, kao da će se za 56 godina neko da se seti meni. Bukvalno je tako rekao, što je meni bilo neverovatno ono da neko ko je tako sad ostvario sve to, on je znači bukvalno sve to ono unizio što je ostvario i rekao je samo to kao da je to, meni kaže to nije uopšte bitno. Ono. Pravi je delo dela radi, a ne sebe radi. Da. Znači on je nešto što je umeo, znao da radi, širio, delio sa ljudima. Na kraju krajeva, ako šta god da postignemo, ako će na kraju ljudska rasa da izumre,
Znači, ništa nije, kako bih rekao, ne ostaje zauvek, aj tako da kažemo. Mm-hmm. Tako da, ono, možda ostane par vekova, neki ljudi ostave trag par vekova, neki ostave, ali to samo po sebi ne bi trebalo da bude, da neko sad ide sa željom kao da ostavi. Mislim, kako bih rekao, trebalo da, da radi to zato što želi, zato što voli, a ne da bi kao pred drugima ispao neki genije. Ali mnogo ljudi radi ono što ne voli. Da. Ja radim ono što volim, meni mnogo lepo. Ti radiš ono što voliš i tebi je lepo. Ovi, mnogo ljudi, nažalost, je uložilo puno godina u neko svoje formalno obrazovanje, puno truda, prosto je žao im je ili greota im je da to bace negde i nalaze se na nekim poslovima koji im ne prijaju. Ne možemo da kažemo da svako onih 8 sati koje provede na poslu, recimo, provede uživajući. Neko plače u nedelju što ide na posao. On je radio to što je volao. I njemu je satisfakcija bila u radu. U procesu. Onome koji ide na posao, koji mrzi između kolege koji mu ne prijaju, definitivno satisfakcija nije u poslu. Tako da, možda tim ljudima treba dati nešto, dati im dozvolu da, da nađu za sebe neku radost. Možda u tom poslu, možda u promenjenom poslu. Ne da im cilj bude samo sticanje materijalnog, jer neko moje iskustvo, a terapeut sam dovoljno niz godina da su me razne srpske krize, gledala sam ih, a i učestvovala, kao velika. To što kad krene to na, skupljanje sve više i više. Znači ja imam među klijentima, imam decu, bogatih ljudi. Nema kraja. Da. I nema mira. Znači, oni prosto ne mogu da dobace do mira. Ja imam ovo, ali pojavilo se ovo novije. I neko će ga imati ili ne mogu da podnesem da ga nemam. Jer toliko radim da ja zaslužujem da imam najnoviji telefon ili da imam, ne znam, da izgledam ovako ili da se botoksiram jer želim da ostane mlada i to tačno na vreme, da ne bi nikada pomislila da sam stara. Znači, ljudi baš kreću da forsiraju neke vrednosti koje im nisu, čija realizacija im neće doneti ništa duže od petominutnog mira. A ti misliš da je, znači, cilj, to ja smatram, da je cilj da čovjek dođe do tog nekog spokoja, mira. Ljubav, pripadanje. Pa najveća sreća, ja bih rekao, je duševni mir. Duševni mir i pripadanje, prvo svest u sebi, svest u bliskima, svest o njihovim potrebama, svest o nekoj našem neposrednom okruženju i potom o širem. A ako ćemo mi sada lupom ili dvogledom, svejedno, da gledamo neprekidno u druge ili da jurimo to njihovo, pojma nemam ni da li mi treba. Da li to mene zanima? Da li su meni te cipele zaista udobne? Znači, ne kažem, nije ovo moje izlaganje nematerijalno. Naravno da čovek valja da vodi računa o nekim svojim hedonističkim potrebama, da ima svest i o njima i ukoliko je sposoban, a ne oduzima ni od čeg drugog, da sam sebi to upriliči. I da uživa u tome. I da uživa u tome, a ne stalno da nekako brine da će mu to biti oduzeto, da će to biti zamenjeno. Da... Onda je to život brige. To nije život hedonizma. Ja znam da je Hesse rekao, baš za mir, u Narcisu i Zlatoustom, da mir nije nešto što, da kažemo, traje stalno, konstantno, nego je to nešto što mora da se... obnavlja. Da, i što mora da čovjek, kako da se izrazim, izvojeva svaki dan, na kraju svakog dana mora da dođe do tog mira. Mora da ulaže u to, slažem se potpuno. I dosta je to interesantno, mislim, sad kako, ko gleda na mir, šta je za koga mirno, da li je to da stvori porodicu, da li ti smatraš da su svi ljudi stvoreni da imaju porodicu, mislim, u smislu da oni stvore porodicu, ili su neki, eto, kao osobenjaci, kao... Čovjek treba se zapita šta želi. Prvo, mi nismo... mi se menjamo, mi rastemo. Drugo, mi se i ukrštamo međusobno, srećemo neke ljude. Ne znam na šta će svakoga puta odneti, da li je
njegovo ispunjenje isključivo u tome da realizuje sebe kroz roditeljstvo. Božanstveno je biti, ja mislim da svako treba o nekome da brine. Eto, da budem precizna. Mislim da biološko roditeljstvo i ili to, ne znam, usvojenje konkretno, znači ta dva neka modela, nisu nužno jedini, ali dolazimo u neke godine kada je lepo brinuti o nekome. Sad, da li će to biti životinja, da li će to biti ko postane član porodice. Znači, jednočlano domaćinstvo sa životinjom je porodica. To je osoba koja o nekome brine. Drugo, da brinemo i o starijim generacijama. Ne mislim briga na nivou anksioznosti, nego na nivou neke zaštite, neke nege. Da. Nekog ulaganja. Mnogo je lepo ulagati. Biti dobra tetka, ujak, strica. Znači, nije nužno biti očuh, maćeha. Nije nužno prilika da moramo sad proceduralno da ostvarimo porodicu. Možemo u dobrotvornim ustanovama, možemo da se bavimo decom bez roditeljskog staranja. Meni je ovo nedavno bilo isto lepo, da kažem, vratile su mi se neke uspomene kad je me baka vodila na alergotest, a sad sam ja nju vodio kod doktora. Ja sad razmišljam, eto kako se nekako krug okrenuo, eto koliko život je nekako, eto... Jel ti prijelo što si je vodio? Pa iskreno jeste. Prijela ti je ovoga da... Jer sam shvatio da kao, eto sad sam kao možda odrastao. Možeš priliku da učiniš ti za njom. I da vratim. Mislim, tako Mada, eto to da kažemo, vraćanje zna, ajde da kažemo da neki ljudi imaju možda osjećaj i krivice, ako ne vrate, razumeš što hoću da kažem, ako su im učinili ljudi dobra dela, pa sad oni da ne vrate, a recimo Vladeta Jerotić je baš rekao da je to odraz plemenske zajednice, da kao misliš da moraš da vratiš nekome zato što ti uradio nešto dobro. Ne, kaže, uradi ti nekom drugom nešto dobro i tako prenesi se niz... dalje. Tako se niz dobrih dela nastavlja i mislim da je to dobra formula, aj tako da kažemo. Ali naravno da ćeš da pomogneš i ne zato što su oni tebi pomogli, nego zato što osjećaš da treba tako. Prijelom, recimo, moja porodica od crnih i ja svašta sam ovdje napisala i ružnog i lepog, ali jedna lepa stvar je bila što sam vaspitana prenesi dalje. Recimo, to je jedna od tih nekih procedura koja se ponavljala kod nas. Znači, starija generacija investira u sledeću. I brinemo i o starijima. Brinula sam i o umirućem ocu, brinula sam i o baki. Ali nekako stalno nije bila ona depresivna. Sad kad prestanemo u to da ulažemo u ove iza nas, nigde više prostora, ne. Onda preneseš na mlađu generaciju. Bilo da su to tvoja deca, usvojena deca, komšijska deca. Ali je lepo preneti na decu. Evo i sad kad smo o brizi, baš sam pročitao da je kao prvi znak, da kažemo, kako, sad mi je stao mozak, to je antropolog rekao, jedan antropolog je rekao da je butna kost u stvari prvi znak čovekovog delovanja, gde se čovek razlikuje od životinje. Životinja kad polomi nogu u divljini, niko je neće pomoći, a čovek kada polomi, drugi čovek mu pomogne, jel, i on preživi. Neće da ustane. Tako da, sad sam ja to, nisam rekao baš kao što je napisano, ali uglavnom to da je butna kost u stvari. Pitanje je bilo šta je za vas prvi znak civilizacije, sad sam se setio. I onda je ta žena rekla butna kost. I svi su se začuti zašto butna kost. I onda je ona objasnila. Zato što životinja kad se povredi u prirodi, to je gotovo, kao, verovatno kraj. Osim ako je to čovjek ne leti i ne pomogne, mislim. A za čoveka nije kraj. Polomljenog čoveka digne drugi čovjek. Tako je. I uopšte, isto sam tako čitao, jedan antropolog je rekao da treba da imamo u vidu kada prilazimo nekoj osobi da je slomljena, da su svi sada slomljeni. Da li je to tačno? Da, kao da u glavi već imamo, kao kad prilazimo, kao trebate da imate u vidu da su svi ljudi slomljeni zbog, kao lošeg načina života, da to nema veze sa našom prirodom. Krhki, osetljivi ili već nekako uruženi? Pa to. Na što misliš? Mislim na već uruženi. Pokvareni, nešto je iskvareno. Ne, mislim ne iskvareni, nego baš slomljeni u smislu da su krhki. Krhki, znači. Pa dobro, što bismo agresivno prilazili? Pa ne, oni ni mislio, mislim, nego da baš zato treba da imamo brigu o tome, da imamo svest o tome kako, već kad im prilazimo da su već slomljeni i da, ali nekako,
drugi ljudi koriste to, a ne, ovaj, nemaju tu brigu, nego jednostavno manipulišu i onda vide, grade svoju snagu na tuđoj slabosti. Tako i to da neće prestati. Da, da. Znači, životna činjenica da manipulatori postoje. Pa čitav razvoj marketinga, tehnologije, sve se zasniva na ljudskim slabostima. A gde bi sad bili da se sve zasniva na ljudskoj snazi? Gde bi nam bio kraj? Nisam tako daleko razmišljala. Ali ono što znam, puno sam mislila o manipulatorima. Oni postoje i postojaće. Prosto, to je realnost. Imaćemo ih u nekom kontekstu oko sebe. Baksuzi se rode u takvoj porodici, oni manje baksuzni to ne dožive u svojoj porodici, ali dožive već kad kuvate neku školu, neke vršnjake, neke nastavnike, neki komšiluk kad prošire, naletaće na narcise. Mi to ne možemo da ukinemo. Ja sam se čak fantazirala, rekao, kad bi se spajao narcis sa narcisom, pa da se smanji. Rekao, ali nisam mogla nikako završiti. Baš sam pitao da te pitao, to sam zaboravio to pitanje, te pitam. Šta se dešava kad narcis naleti na narcise? Ušto su ljudi, ali ostanu. Umeju da ostanu. Znaš, da... Imala si takav primjer? Koliko hoćeš. Imala sam u okolini, nisam imala u terapiji, jer ne dođu, ne ostanu, ali sam viđala. Da, ne ostanu. Ne ostanu, pa ne, pa... Nije njima lepo kad kažeš preuzmi odgovornost. On će da dođe da pljuje. Iako ću ja da budem sad jedan fini trač sagovornik, da mi zajedno pletemo po tvom ovom, tvom onom. Ali ako ja kažem, čak, ja šta ćeš ti s tim da uradiš? Dobro, moj tata narcis, moj tata control freak. Ali da ja nešto da naučim u životu da uradim, pa da se oslonim na sebe. Pa kad se oslonim na sebe, onda ne moram da ga trpim, slušam svaki dan, nego možda svaki treći. Pa kad se još malo oslonim na sebe i pojačam i zapnem, onda ću nekako moći sistem na svoj način. Znači, mislim da je jako važno, osim svesti da narcisi postoje, da su gadni i da smrde, treba da naučimo i kako od njih da se branimo. Jeste. Najbolje je da se sklonimo. Kad imaš luksus da se makneš, ja kažem klijentu, a ti se makneš. Kada su ugroženi ili ugnjeteni ljudi kao žrtve narcisa, često misle da ne mogu da se maknu, da nemaju snagu, da nemaju, da ne mogu da smisle kako. Ja im onda kažem, beži pa misli. Prvo beži da se odmoriš i da te ne pravi na budalu, da te ne sluđuje, da... Da se ne ponižavaš. Da se ne ponižavaš, još i najmanje možda doživlje i poniženost, da ti ne bude ružno. Ali, nije po tvom, taj neko te gazi, taj neko ti objašnjava da ti je dobro ono što ti nije dobro. Da. Beži, skloni se, razmisli, pa nađi način. A nisu ni svi ljudi dostojni da nas ponize? Pecaš me već drugi put na poniženost. Ne mislim ništa o poniženosti, ja prosto ne verujem da može da postoji poniženost. Jer koncept poniženosti podrazumeva da je neko više vredan i manje vredan. Mene ne može niko da ponizi ako ja ne mislim ako da sam više ili manje vrednosti. Ako ti nemaš osjećaj manje vrednosti. Tako je. Ni više. Da. Znači mi svi isto vredimo. Nešto radim bolje, nešto gore. Neko radi nešto bolje od mene. Ako mi kaže ja radim bolje, ja se ne osjećam ponižen. Osjećam se inspirisano da naučim, ako je to nešto što mi treba, ili bravo care što znaš. A da li se ljudi rađaju zli ili su svi kada se rode... To ću kažem da li vremenom postane čovjek zao, ali u stvari, ajde da kažem, citiram Tolstoja, on je rekao da je greška da se ljudi uopšte karakterišu kao dobri ili loši, zato što je čovjek sve to, kaže, čovjek je u jednom trenutku svetac, u drugom đavo, menja se kroz život i ima faze i kada je zao i kada je dobar, svaki čovjek, to je njegova neka teza, sad, da li je to tako? Prvo, ne mislim da postoji podela na dobre i zle, slažem se. I mislim da svi imamo neke osobine i neka ponašanja koja bi mogla da budu karakterisana kao poželjna ili kao nepoželjna. Ali ne postoji univerzalno slaganje ni oko čega. Znaš, ono što bi za tebe i mene bilo zlo ponašanje, za nekog je možda mudro ponašanje. I ne kažem da je moja realnost ispravnija od njegove, jer ne postoji apsolutna saglasnost. Ja mislim da je sad, eto, sad se opet vraćam vezama i svemu, najbitnije da isto u vezi čovek ostavi drugog čoveka na miru.
neki ljudi imaju taj neki teror da sve mora da ovo bude po njihovom, ono, a ono, jednostavno ne ostavljaju tu osobu na miru, ono, da se skloni, da ono, ima svoj neki mir, kako bih rekao, u toj vezi, znači ono... Aha, misliš da na ono parče autonomije, ono, hoću malo mog vremena za mene. Da, da, da. Ej, tu se razlikujemo, ne treba svakom isto vremena. I onda se često interpretira, ako ti ne želiš isto vremena sa mnom, koliko ja želim sa tobom, ti mene manje voliš. Ne, nemamo svi uvek isti fokus i ne vrednujemo u svim fazama života, znaš, ono, neko investira u partnerstvo maks. Neko kaže, izvini, ja sam sada na master studijama, ja mogu da se viđam jednom nedelju. Pa sad ti si ili uklopi ili probaj to da mi menjaš. Razumeš? Da, da, da. Ali, eto, sad isto pričamo o uklopljenom vremenu i to. I dosta ljudi se osjeća usamljeno u današnje vreme, zato što nekako ono, i kad je osoba prisutna, kao da nije tu, aj tako da kažemo. Sad ovo, totalno kontra od ovoga što sam rekao, kao ostaviti na miru. Uh-huh. Znači, kad smo sa nekom osobom, osjećamo se usamljeno. Oni samci u zajednici. Da, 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 da. Kako se to rešava? Da li ljudi treba da rade onda zajedno neke stvari ili treba da kažu jednostavno doviđenje jedno drugom ili... Jel imamo dva usamljena ili jednog? Počnemo od toga. Jel imamo jednog ili dva motivisana da nešto poprave? Znači, ako imamo saglasnost da ljudi su frustrirani, da se ne razumeju, da se osjećaju usamljeno i da se oboje tako osjećaju, onda da, naravno, ajde više da pričamo. Ajde vidimo gde smo se diskonektovali, ali ne na nivou prebacivanja je ti si bio kriv, ti si bila kriva zato što je tada pošlo po zlu. Nego dobro, tada nam je i tako pošlo po zlu, daj da naučimo da ne pođe opet. Znači, ako smo oboje motivisani da se nanovo povežemo, to je super. Nezgodno je ako je neko već uveliko odlazeći, a druga osoba onako tegli i vuče, vrati u odnos. I isto su nezgodni ti ustupci, to nisu kompromisi, gde neko ima velike socijalne potrebe, spoljne potrebe, karijerne potrebe i male potrebe u partnerstvu. A ovaj drugi ima velike, ali je zato što neće da bude sam, će da se zadovolji ti mali. E, nikad se ne zadovolji. Znači, tu treba prepoznati, možda nam jednostavno partnerstvo nije isto važno, seks nije isto važan, karijera nije isto važna, treba se dogovorimo šta nam je važno. Da li smo mi jedno za drugo, kako zajedno da rastemo i kako da zajedno timski budemo bolji, a ne da prebacujemo pa se razdvojimo jer smo loši oba. Dobro, je sad direktno pitanje, šta je tebi najvažnije? Meni prihvatanje. Meni, bukvalno sad ću opet reći kao dešnjakinje, da mi, evo, na primjer, moj partner veruje da to što jesam, jesam, da to što mislim, mislim, da to što radim, radim i da nemam nikakve loše namere. Ja imam taj doživljaj prihvaćenosti. Druga stvar koja mi je važna iz partnerskog, ako me pitaš, je neka vrsta obuhvatanja. Znači, ne da muškarac bude na nivou da me on, ne znam, vodi, nosi, izdržava, ali da nekako bude kao jači pol. Baš onako nekako, da on fizički više podnese od mene. A da li sa mudrošću dolazi prihvatanje? Pošto, ajde da kažemo, pamet i mudrost mnogi mešaju, nije jedno te isto, biti pametan i biti mudar. Misliš sad i na neku zrelost i na neke tako godine i na neko tako integrisano iskustvo. Pa da, ako dobro upotrebimo iskustvo. Možemo i da zloupotrebimo pa 30 godina da ponavljamo isto i ono kao, nema nam spasa. Mislim, ti znaš da sam ja imao problem sa tolerancijom prema ljudima, da nisam baš nešto tolerisao baš previše ljude. Pa deluješ tolerantnije. Sada delujem tolerantnije, ali u 20-im ranim, 25 godina, mislim, ono, drugačije je bilo. Ono, nisam previše tolerisao ljude. Pa tebi su previše nameta. A ti si hteo ovu priču. Znači, ti si prvo morao da prihvatiš sebe, šta ja hoću. Ja, meni se sviđa to što sam ja prihvatam sebe kao takvog i onda ću da kao takav uđem u odnošenje. I vidjet ću. Znači, postaješ tolerantan za one koji te bazično prihvate, pa možeš i po nekog iskorak da im.
A ona koji te bazično ne prihvati, ja bih rekla ti sad izbjegavaš. Ja to radim. Pa, to je najpametnije. Neki problem može i da se reši tako što se zaobiđe, ne moramo baš nad svakim da bdimo svaku noć. Ne proklamujem potiskivanje i zaobilaženje, nego prosto da ne budemo ono, ajmo sad i oko ovoga, i oko ovoga, i oko ovoga da brinemo. Nekad možemo i ono malo da odspavamo. A ti si u knjizi stavila da se najbolje slagala, čini mi se, sa sestrom. Je li to tačno? Da. Iako je ona, se razlikuje tebe po ovoj, po pitanju ovoga što smo na, o čemu pričamo, generalno. Znači, leva sestre, i desna. Sestra je moja sestra od strica i ona je moja prva beba, što bi rekla, zato što sam ja imala 11 godina kada se ona rodila. Dotle sam bila jedinica u sedmoro odraslih. Šestoro, u stvari, ja sam bila sedma. I onda se rodila Iva i Iva je bila moja beba, a onda Iva postala jedna carica koja je mnogo požrtvovanija, sposobnija i disciplinovanija od mene u različitim stvarima. Mi smo strava tim. A koju osobinu ti najviše ceniš kod ljudi? Lojalnost. Evo sad sam i to porekla, nisam razmišljala, ali da, lojalnost. To mi je apsolutno, da mogu da ti verujem. I kada imamo te neke ljude koji su nam tu, za koje znamo da su tu kakvi god da smo, ja mislim da je to najveće bogatstvo. A da li dovoljna jedna osoba za lojalnost ili ono, da si srećan ako imaš samo jednu osobu za lojalnost ili ti treba više osoba? Ne zavisi koliko si alo. Nismo svi isti, znaš. Da. Tu se isto razlikujemo. Neko je onako zahvalan, srećan, imam prijatelja, super. Ja nekako volim da mi bude zabavno. Ja znaš, ja bih volila i da imam lojalne ljude i da se nekako zabavim, onda tu malo se širi. Ajmo sad, pitanje je vezano za muškarce u odnosu na žene. Kako da se nose sa naglim promjenama ponašanja, pošto je to, ajde da kažem, izraženije ipak kod žene, ajde tako kažem. Možda ću sad uvrediti, ali mislim da jeste tako. Pa nama je histerija dopuštenija socijalno. Ona može da vrišti, pa da plače, pa da se dere, pa tako. On sad baš kad počne tako da plače i da se dere i da vrišti, sme da vrišti. Ali ostalo je već frka. Kako da se nose sa tim promenama, naglim ponašanjem? Sa naglim promenama raspoloženja. Pa sačekajte da se smiri, pa je pitajte šta je. Znači, kada su ljudi u tom nekom stanju histerije, najgluplje što možete da radite je da se objašnjavate. Ili ne daj Bože da argumentujete svojim argumentima, ne. Ako voliš tu ženu koja ih histeri, zagrli je, smiri je. Daj joj emotivno utočište prvo, pa kad se nekako umiri, kada se vrati sebi, onda će moći i da priča. Onda će ti možda reći šta je stvarno. A dobro, eto sad smo svedoci da ima sve više i više energetskih demona i vampira koji oduzimaju ljudima energiju svu, ono, bukvalno, i kako, dobro, ajde, možeš da ih izbjegneš, a šta ako je neko od njih član tvoje porodice, ili ako je neko u tvojoj blizini, kako bi rekao, prijatelj, nije bio takav, ali možda je vremenom postao, ili, ajde, kako se s time... Angažuje kada radiš s njim nešto drugo. Daj igraš jambi da adeš u bioskop. Daj mu neki sadržaj, udavi ga prvo ti, znaš, ne stigne. Da. Oni su onako, ti znaš kako će on početi, ti pitaš, on kaže, on nastavi, sad i tu nema kraja. Nemoj da pitaš, davi ga o sebi. Da. Davi s nečim pozitivnim. Povedi ga. Nisam za to da trpimo energetske vampire, jer energetski vampiri uglavnom se vrte u nekoj spirali iz koje ne izlaze. Dajte im ruku. Ako neće ruku, žao mi. I onda radi s njima nešto drugo. Nije svaka osoba, mislim, kad više nismo klinci, nije svaka osoba za sve. Neki ti je prijatelj za kafić, neki ti je prijatelj za dunoć da pričate, sa nekim ćeš gledati utakmicu. Nisu ovi krivi s kojima ne gledaš utakmicu što ne vole utakmice. Sad su dovoljno matori da kažu meni se to ne gleda. Da. Ne moram da se pravim da me zanima. A reci mi, da li je terapija, kojim ljudima bi ti preporučila da idu na terapiju? Na ovo je sad jedno široko pitanje, ali...
Na terapiju ili na savjetovanje? Preporučila bi svakom ko je zapeo. Prvo, na terapiju, ali na savjetovanje bi preporučila svima koji imaju uslove. Znači, uvek možemo nešto oko sebe da razumemo, da čačnemo, da popravimo, da naučimo. Pa ja mislim baš zbog toga što ljudi loše čuju, kao što smo rekli, ne slušaju. Zbog toga sve više i više ljudi idu kod psihologa i kod psihijatra, tako da kažem, ono, da ih neko sasluša. Ili čuje, bolje reći. Da. Ne samo zbog slušanja, nego zato što su svi pretrpani svojim problemima. Pa sad, znaš, ono, teško je da nađeš sagovornika koji će da pristane da te dovoljno dugo sluša, a da te kompenzatorno ne ugljavi način svoj. Znači, imamo i to. S druge strane... Ili može, ali onda sa druge strane alkohol, kići, da. Pa pričaj šta hoćeš. Da, ajde zajedno da izbegnemo realnost i sada ćemo da. Pričati nešto što više nema veze sa našim stvarnim doživljajem. Da, možemo se slušati takvi, ali čemu? Da. Ko će se setiti? Da li smem da te pitam vezano za tvoj, da kažemo, bivši porok? Alkohol? Smeš. Ljudi koji imaju problema sa alkoholom, da li imaš neki savjet za njih? Imam i polunapisanu knjigu, ali pre polunapisane knjige. Da, ja sam pila i ne pijem više. Ne pijem zato što mi ne prija, pod jedan. Pod dva, zato što više ni ne vidim razlog. Nekada mi je bilo lepo da izađem, popijem, da... zasednemo, pijemo, napijemo se. Nekada sam upotrebljavala alkohol da izmenim realnost. Nekada samo da bude još jače, još bolje. Kako pijemo po žurkama, kako pijemo. Ja nisam socijalno anksiozna, te ga nisam koristila. Mnogo ljudi ga koristi da bi smanjilo socijalnu anksioznost kada se nađe. A ja sam ga nešto koristila, se ne plašim da se desi neka katastrofa. Međutim, trenutno ni ne vidim razlog zašto neko pije, ali ajde ako zaronim u svoje sećanje, pa pođem od toga zašto sam ja i ljudi oko mene. Mislim da je jako važno znati da li ti je poznanik ili drug. I to je osnovni koncept te knjige koju pišem. Ako ti je alkohol poznanik, to znači da ti možeš i ne moraš. Nekad ćeš popiti alkohol, nekad nećeš. Nećeš se trgnuti kada neko pije alkohol, a ti piješ sok. Nećeš posle jedne, dve čaše imati potrebu da ti bude još više to nešto što ti je bilo. E ti ljudi koji su u tom nekom poznanstvu s alkoholom, mislim da nekako možda i mogu da piju. Ali je veći broj onih koji se varaju da su poznanici, a u stvari im je alkohol već drug. E kad ti je drug, onda treba se raziđete. Kad ti je on rešenje za usamljenost, za depresiju, za anksioznost, za strahove, za stišavanje besa, za oslobađanje besa, znači za podnošenje žene, za podnošenje dece. Kada to postaje njegova drugarska funkcija, onda si u problemu. Onda ti to nije drugo, onda je to tvoj neprijatelj i treba da se sa njim pozdraviš. Onda ne možeš da budeš povremeni. Kada ti je već zašao da ti rešava problem, on više nije poznanik. On je bivši drug. Tako da, mislim da ta laganja, sada bi me ovde raskomadali ljudi koji se ozbiljno bave lečenjem alkoholizma, jer oni kažu jedna čaša vina, ne znam, jednomesečno je strašno. Znači, ne uzimaj me doslovno, nisam proceduralno edukovana da znam šta je alkoholizam, šta ne. Ali nekako... iskustveno i sa iskustvima ljudi oko mene, klijenata pre svega, rekla bih da u njemu nikada nije rešenje. I da što pre ljudi shvate da nije, to bolje. Dobro, ja sam imao problem sa kockanjem, o čemu sam i pisao još ono, u ranom, da kažem, periodu u tinejdžersku. I primetio sam da, eto, ovo što ti kažeš, znači kao jedna čaša vina, na primjer u kockanju nema toga, znači ne može... Nema jedna čaša vina. Ne, nema tiket,
ne postoji tiket, znači ono, neko što kaže kao ja to rekreativno kao tiket, ono, ali ti se nerviraš oko gluposti, da li će da pobedi Aston Villa ili Birmingham, mislim, nebitno je potpuno, ono, to su ljudi koji igraju za sebe, za svoje pare, i ti sad nerviraš oko njih, nekako je to... To nikad nisam razumela. Da. Stvarno nikad nisam mogla da se uživim u tu psihologiju. Pa ne, evo, ja mogu za rule da kažem da je to poremeće impulsa, zato što dobiješ brzo nagradu. Znači, ono, prvo dođeš tamo, onda sve se brzo odvija, znači ti možeš u trenutku... Adrenalinski, da, da. O, ljudi koji su adrenalinski zavisnici, oni će najviše tu da se, ovaj... Navuku. I, ovaj, problem je opet, tu traži isto neki izlaz, neko uzbuđenje koje ne dobijaju od... Jer jeste to jedna od najuzbudljivijih stvari, kad ti ta loptica upadne u broj koji imaš, a, ovaj... To zna da bude bolje i od seksa i od raznih stvari koje su, da kažemo, najbolje stvari na svijetu. Nisam rulet, nisam probala seksa, pa jesam, ali ne bih sad u tome. Pa jesam, nije preporuka, naravno, ovaj, nego samo govorim da može tako kreće, ali onda se čovjek navuče i može da bude jako, jako loše. A u današnje vreme imamo priču da se bolest reklamira, da, znači, da jednostavno, koliko sam vidio, alkohol i cigarete su zabranjene za reklamiranje, znači nigde se ne reklamira. Ali zato kockanje imamo na autobusu, ovaj, se pojavljuje reklama. I, znači, onda prizivaju te. Ja znam, ja sam išao u trafiku, kao da kupimo ćete da popunite, imamo neke kao akcije, nešto. Onda 5 od 10 najbogatijih firmi su kladionice i kockarnice. Mislim, i onda gde je to neko licemerje, to nešto. Nedavno je jedan glumac pričao, gledao sam ga vozi džip i priča savete, deli ljudima. Ma, kao, pustite se, nemojte gledati druge ljude, budite vi srećni, vamo lako tamo. Lako tebi, brate. Čovjek je snimio 40 reklama u kockanju, znači, toliko o njegovoj, ono, ovaj, o njegovom licemerju, eto, tako da kažem, ono, a vamo priča neke druge priče, mislim, ono. I meni onda, ja se nervujem kad to ljudi ne vide, znači, eto, to je ono što, to, tu i dalje ta moja netolerancija. Aha, tu si još ljudiš na sve. Još uvijek netolerancija od koje mi zaziva bes, ono, kad vidim tako nešto da ljudi ne mogu da prepoznaju licemera, ono, to me toliko nervira, ono, kad ja vidim nešto, ono, da je neko licemer. Najviše, naravno, u politici, ali dobro, ali, ovaj, zato što to utiče na sve, jel? Ali, ovaj, ali, prosto, ne znam kako ljudi nisu već razvili do sada, ako imaš već 25, 30, 35, 40, otko znam, gojina, ono, kako ono već ne možeš da prepoznaš licemera, ono, gdje neko... Vidim. Da. Ali je pitanje da li hoću da se bavim. Znači, kada nekako odrasteš, sazriš, postaneš sigurniji u sebe, prihvatiš da se nećeš svima dopasti, da ćeš nekome biti grozan, prihvatiš da ćeš nekima prijati, da će ti s nekima biti lepo i počneš da nalećeš na razne ljude. Između ostalog, nalećeš na licemere. Znaš šta ja radim? Ja se maknem. Znači, ja samo od trenutka kada naletim na neku takvu osobu, ko se tako ponaša, ja odmah počnem da mislim samo kako ću se izvući. Ne da je on dobar ili loš. Znači, to, ti tu počneš da misliš kude ide ovaj svet. Da. A ja mislim kako da se spasem i onda mislim u okviru svog mikrouticaja. Ja kao psiholog, ja kao roditelj. A ti si počeo drugačije sada da se baviš tom pojavom. Ranije si se živcirao, a sada osvešćuješ. A ja sad imam neke odbrane... Znači, sada je aktivan, nije to odbranbeni mehanizam, nego jedan aktivan stav. Jer ti sada imaš priliku, imaš publiku i možeš da im kažeš prosto ljudi, aj pogledajte malo. Da, da, da. A dobro, to... Da li ovaj proklamuje baš te vrednosti o kojima pričam? Imaš gde da kažeš. To je lepa prilika koju si sam sebi zaradio i stvorio. Na tome sam stvarno zahvalan i sve, ali teo sam da kažem da je meni bio ranije, da kažem, odbrani mehanizam protiv licemera da krenem da se smejem. I onda oni krenu da se smeju. Znači, ono, kad vidim, kad snim neke ono, gluposti koje rade, koje, ono, pred njima krenu da se smeju, i onda oni kreću isto da se smeju. I oni, znači, ono, tu sebe otkrivaju, ono, mislim, i oni su svesni, ono, da su licemeri, neki nisu. Ne znam da li si im opasni igrač, opasan igrač se nadigra. Ako imaš narcisa, da. Visoko inteligentno, ma ćao se. Prosto prihvatiš, neću ulaziti u raspravu, ja ću gledati kako ja ovo da izbegnem, kako ja da ovo rešim, da što manje imam problema s tim, a to sve njegovo što on misli, radi i obećava da je nekakav, ja ću to da probam da izbjegnem. Ranije sam imao, daj da kažemo, tu ružnu osobinu gde sam ja hteo te ljude na neki način, ono, ne mogu da kažem da ih uništim u smislu kao sad, ono, da neko ne pomisli da ih povredim nešto ili ne znam šta,
ali jednostavno da ih ponizim, aj tako da kažem, a sad više nemam tu želju, ono, sad samo eto to što ti kažeš, pa je to sa zrelošću možda dolazi. Boleli su te. Sad ti više ne bole, sad si prihvatio da postoje na nekoj drugoj strani ulice na koju ne moraš da prelaziš često. Ali ovo što sam ti se rekao sad konkretno, znaš, okreneš i odeš, ovo si rekao, da, lepa je šansa, sad ja mogu to ljudima da kažem, ali sad opet je ovaj pitanje da li će oni to tako shvatiti, ja sam i pisao o tome i o nekim stvarima i prihvatili su ljudi kad sam ja to instant napisao. Ali šta se dešava posle? Ja vidim taj glumac, evo sad navodim tog glumca opet. Ne, mene... imaš neprijatelja. Pa nervira me, ono, zato što me nervira i ovaj, vidim, vozi se ono u kolima i opet i neki ljudi koji su meni lajkovali lupom sad, koment sad, ajde, to je sad oni banalan... Oni što vole tebe, vole i njega. Banalan primer, ali ne mogu da razumijem da ono, i dalje oni ne shvataju, ne vide čoveče, ne, nije to dobro, nije u redu. Neće da gledaju. Tako da ono, tako da... Neće ovaj... svako da se bavi time. Ja recimo, dok su mi deca bila tu prvi godinu, dve dok su imali, a paralelno sam i radila. Pa ja pojma, nemam šta se dešava. Ne zato što sam se ja sad nešto ložila, budem neka velika mama ili neki veliki terapeut, nego nisam stigla. Da. Znaš, e sad, jer sam se bavila njima, jer sam se bavila poslom. Jer sam se bavila onim što mi je važno. Neki ljudi krenu da se bave nečim na neki način koji im je i destruktivan i autodestruktivan. Nemoj to da radiš. Što te briga? Pa ne, ne, sad sve... Savet psihologa. Sad sve više i više, znaš, ono, gledam i koliko... Na ono što ja mogu da utičem, utičem i to je to, ono. Neću da se petljam tamo gde... Mislim, ja imam želju da se petljam svuda, ali, ovaj, kako bi rekao, ovaj, nekako vidim da ja imam veći mir kad se ne petljam tamo gde samo gubim vreme, aj tako da kažem. Tako da, ne možemo da delujemo na sve. Niko ne može. Imamo različite ukuse. Da. Nije isti vid svima smeša. Nije ista priča svima zanimljiva. Traži svoje. To je neki moj savjet i mojim klijentima i moji deci i mojim prijateljima. Traži se među onima kojima si zanimljiv, kojima prijaš, koji te poštuju, koji te vole, koji te grle. Nemoj da dokazuješ nekom Kurti i Murti koji te ne vidi da si vidljiv. Čemu to? Realizuj se, sebe radi, a ne da bi dokazao. I isto tako, ja sam isto da kažem, da, i ne da bi sebe dokazao, ali ne da bi... hoću kažem, ni dostignuća ti ne donose taj mir i ovaj, mogu ti donesu trenutnu radost, ali mislim da dostignuće ne donose neku trajnu sreću. Jer mislim da, da je, kako bih rekao, nekako mi je radost mnogo veći pojam od sreće. Na koji način misliš? Pa mislim da ovaj, nije ono što ljudi misle sad si ti nešto postigo i da si sad... Ne znam, osjećat ćeš se večno, ono, kao... A, popeo se na tron i sad stojiš tamo na vrh planete. Da sa tim dostignućima ne dolazi nužno i sreće, to hoću kažem. Ne. Da. Ne, a posebno neko trajno stanje. A šta ako mi neko otme? Da. A šta ako me stignu? A šta ako to ipak nije bio pravi vrh? Da. I opet ću ja se pitam da li sam više ili manje vredan. Ma isto si bre vredan, samo ako ti se pelo na vrh da vidiš taj divni pogled, penji se, slika i podeli s nama. Ja na to tako gledam. A ovo razlika između sreće i radosti, da li ti isto smatraš da je radost lepši osjećaj nego sreće? Radost nam je uhvatljiviji osjećaj. Sreće je nekako kompleksnija. Radost mogu da osetim, mogu da je materializujem, osetim kako sam se nasmijala, mogu da skočim, da. Volim ljude kad se raduju. A reci mi, koji su ti sad, ajde sad, ispričali smo dosta toga, koji su ti planovi nekih da, za budućnost? Nastavljaš da se baviš dalje tvojim poslom, planiraš neku novu knjigu možda? E, planiram nešto lepo. Bavim se i dalje mojim poslom, znači radim ga 26 godina, ne mogu da ni sebe, ni klijente izdam i da to prekidam. Ali imam neku ideju da prvo ova knjiga dođe do ljudi, jer mislim da vredi. I da može da bude korisna. Znači, to je priručnik za neshvaćene i za one koji ne shvataju. Rekao sam u uvodu, tako da. Znači, šta sam htela da kažem? Htela sam kažem da se jako često mi osjećamo neshvaćeni ili šta bre ovaj hoće da mi kaže, ne shvatamo ga. E, ovde sam dala neke ideje kako možete drugačije da kažete. Moja ideja je da prvo ovu knjigu onako malo proširim po svetu, jer je do sad nisam reklamirala.
onda da pravim seminare gde ću moći nekako masovnije da približim ljudima, da dođem u kontakt sa više ljudi i da im približim ovaj način pomaganja sebi i drugima. Znači, to mi je neka ideja. Nadam se da ćemo to da radimo kod nas na ostrvu, na otvorenom, da ćemo miksati sa jogom. Znači, ideja je da što više, da napravim neku malu oazu onih koji dalje žele da imaju one vrednosti, da vole prirodu, da vole ljude, da se ne takmiče u stečenom, nužno, u firmiranom. Znači, koji hoće da se raduju zajedno. E, otprilike, držat ću te neke seminare kod nas na Ekokamp ostrvu, radit ću terapiju i pisat ću još. Mnogo mi je lepo kad piše. Hvala ti mnogo na ovom gostovanju. Uživo sam i ono, i hvala ti što si mi pomogla da se izborim sa svojim nekim besom, tolerancijom prema ljudima. Tako da, eto. Uvek sam tu. Hvala tebi, bilo mi baš lepo. Gledamo se nadalje.